Druga jagnjijada u Pirotu, u selu Krupac. Interesantna manifestacija, mnogo je ljudi zainteresovano da dođe, da vidi, da proba pirotsko jagnje, sve one specijalitete od jagnjećeg mesa. Ajmo da čujemo kakva je organizacija. Najpre, ko su organizatori ovogodišnje jagnjijade i šta sve posetioci mogu da vide? Prvo da vam se zahvalim što ste mi pozvali. Ovo je druga jagnjijada po redu. Prošle godine je bila održana 25. aprila. Veoma uspešna manifestacija. Prošle godine je bilo negde preko 3000 posetilaca, što smo bili jako, jako zadovoljni i ponosni. Nismo se nadali takvom odzivu. Videli smo da su ljudi jako zainteresovani za te naše pirotske specijalitete, da ne kažem jagnjeće specijalitete. Ove godine jagnjijada se održava 14. i 15. maja u Krupcu, u selu Krupac. Znači, to će da prelazi da bude nešto tradicionalno. I ove godine velika, velika posećenost će da bude sigurno sa strane. Imamo najave za gosti iz Bugarske. Znači, naši susjedi su jako zainteresovani da dođu na tu manifestaciju. Ljudi iz unutrašnjosti, to znači iz cele Srbije, su se javili, znači, da učestvuju na toj manifestaciji. I mi se nadamo da imamo već negde preko 50 izlagača koji dolaze sa strane. Negde oko 20 takmičara će da budu u pečenju jagneta na tradicionalan način. To će da bude ražanj, podsačen, takozvana vurnja, možda bude i u šporet, ali to, znači, to zavisi od izbora ko kako želi da pripremi jagnjetinu. Ova manifestacija se održava pod pokroviteljstvom opštine Pirot, znači i ove godine kao i prošle godine opština Pirot nam je izašla u susret i pomogla nam je u realizaciji ove manifestacije. Organizatori ove manifestacije su mesna zajednica Krupac, turistička organizacija Pirot, udruženje žena Klok i udruženje Vidlić iz Krupca. Šta drugo da kajem, znači mi smo to zamislili jedan koncept, pozvali smo sve mesne zajednice u opštini Pirot i seoske i gradske mesne zajednice da učestvuju u toj manifestaciji kako bi manifestacija dobila na jednoj širini, na jednoj većoj dimenziji. Mi smo predložili da te mesne zajednice imaju svoje radne tačke gde će da se predstave, znači svojim etnokutkom, pečenjem jagnjeta na njihov svojstven način, da li će to da bude mesna zajednica iz Visoka ili dole u polju gde smo mi, znači to nije bitno, svako će da predstavi svoju mesnu zajednicu prema sebi kako treba da bude. Glavno će da bude, znači, priprema jagnjeta na tradicionalan način, onda imamo prikladan kulturno-umetnički program gde će naše kulturno-umetničko društvo iz Krupca, Krupac, da bude glavni nosilac kulturno-umetničkog programa, tu će se, znači, pesme i igre iz naše kraja. Treće, znači, imamo, što se tiče u okviru mesnih zajednica, birat će se najlepša pastirica i birat će se najlepši pastir, znači oni mora da budu obučeni u narodne nošnje i defileom na glavnoj centralnoj bini, znači određivat će se ko će da bude, tu su prigodne nagrade i pokloni za učesnike takmičenja. Formira se i izložba etnokutka, znači to je isto je namenjeno mesnim zajednicama, gde će da predstave kao etnokutak, to su i stari zanati, stari predmeti, stara oruđa, znači sve što je bilo starinsko mogu da predstave u tom etnokutku i to možda se snima i da se, znači, dalje reprezentuje u Srbiji da bi promovisali naš kraj. Dalje imamo prodajnu izložbu ovaca, znači jagnjadi, na to, znači, planirali smo da se izabere, kako mi kažemo, nešto najlepše jagnje, to će da bude jagnje za domazlak, kako mi kažemo u ovom našem kraju. I to će isto biti jedna veoma, veoma značajna nagrada za to ko, mislim, ima to najlepše jagnje. Isto se bira, imamo petočlanu komisiju koja će to sve da nadzira, da nadgleda, birat će se najukusnije isto jelo, spremeno na bazi jagnjetine, što se tiče isključivo spremano samo od jagnjećeg mesa, znači drugo nećemo da priznajemo. I recite nam sada, ajmo da podsjetimo još jednom datum održavanja, dva dana će biti jagnjada i
Koliko posetilaca očekujete, s obzirom da je prošle godine bilo preko 3000 posetilaca, je li tako? Tako je. Ove godine, ajmo negde da procenimo. Gledajte, znači prošle godine nismo se nadali, došlo je za nas veliki broj posetilaca, ove godine se nadamo da dođe znači preko 5000 posetilaca, što će to sigurno da bude jako, jako zanimljivo. Znači isto imamo, zaboravio sam da kažem, imamo taj drugi dan, gde će isto da bude takmičarskog karaktera, znači imamo kotlić priprema jagnjeće čorbice, gde će isto članovi žirija da prođu, da ocene, znači isto i za te pobednike je pripremljena određena nagrada. Dakle, ovog vikenda, je li tako? Tako je. Dobro, mi vam želimo puno uspeha na ovoj jagnjadi, neka to preraste u tradiciju i neka bude što više posetilaca iz godine u godinu, što više izlagača, što više specijaliteta koji će negde okarakterisati naš kraj sa onako jedinstvenom i zaista vrlo bogatom trpezom i kuhinjom. Puno vam hvala na željama i u nadi da ćemo sigurno ove godine još bolje odraditi manifestaciju.